hitno obustavite projekat Rio Tinto, hitno, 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 raskinite sve ugovore i sve ugovore koje ste sa njima napravili javno objavite. I recite raskidamo, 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 pa makar nekome od vas i glava letela sa ramena zbog toga što mi znamo kako Rio Tinto rešava te probleme u slučaju da ne ispuniš ugovorne obaveze. Pa vi sad pozivate da oni sebe sami strpaju u zatvor potencijalno. Ne, ne, ja ih samo pozivam da budu racionalni kao pravi kriminalci. Teško, nemoj da, razumeš, ti u stvari propastiš vola zbog kila mesa. Razumete, na drugoj strani toliko love i novca i biznisa i para i kombinacije ugrožavaju zbog jedne male kombinacije. Ona je u principu u odnosu na novac koji se skida sa leđa ovog nesretnog naroda i pljačka iz ove zemlje, to sa Rio Tintom je za njih minorno. Znači, to je jedan od tih 48 može da kaže, to što si zabrljio, koliko to košta? Milijarda, evo ti. Razumete, to je jedna od opcija bilo. Druga opcija je ono što sam vidio na TV-u i što su mi pokazali juče, to je sramota što rade. Znači, nemojte plašiti penzionere da ukoliko se raskine ugovor o Rio Tintu, troškove tog ugovora moraju da plate penzioneri. To je sramota. Ne dirajte nam naše babe i dede, roditelje, majke i očeve. Ne igrajte se s tim. Nemojte se igrati. Znači, ja ne znam ko njih u stvari, izvinjam se, više uči toj propagandi. Ta propaganda je diletanska ili ohola, ili su se toliko opustili, pa onda baš me briga šta ću da kažem, ili su tolike dileje da ja stvarno ne znam nasilnici. Da. Nasilnici. Da. Znači, otpustite tu decu, ja sam tog Ivana Bjelića, sećam se, on je sede u mojim kolima i držao srpsku zastavu i vikao dole Rio Tinto, marš Rio Tinto, kad je bio protest u Gornjoj Dobrinji. Od Požege do Gornje Dobrinje, dečko je dao sve od sebe. Zašto je on krenuo tim putem dalje, to je njegova stvar. Da li se mi slažemo sa tom političkom opcijom ili tom kombinacijom u kojoj on uključe, to je druga stvar. Ali on ne sme da bude uhapšen zbog svog političkog mišljenja. Niko. Jer on i njegova sloboda je odbrana moje i vaše slobode. Da bismo vi, jer kad sutra skinu njega, pa skinu ona iznad, oni će doći kod nas i niko neće imati da pisne zbog nas kad nas budu zbog minorne reči očistili. Znači, da izvinjam se. Uhapšeni, samo da napomenem imena koje još znam, znači sa njim je zajedno uhapšeni Nikola Ristić, onaj veliki dečko koji ima istetoviranu pištoljku na srednjem prstu, to je Zečevi i to, on je uhapšen i on je domaćin čovek sa Šajkačom Simović, gospodin, da, on je uhapšen, a pre njih je uhapšen i Željko Častvan u Subotici, saborac doktorke Jovane Stojković i njenog pokreta, njega su na ulici uhapsili kao nekog krimosa zbog neke prepiske koje oni imaju, znači ima tu još imena. Odmah da vam kažem, ja znam da smo i Davor i ja na merama, i to višestrukim merama i od nekoliko agencija, ne samo policije, već još nekoliko drugih i privatnih agencija. Mislim, hvala njima, jedino što ih molim da mi kupe bolji telefon, jer ovaj moj više ne može da izdrži baterija koliko su umešani u to. Dobro, ovaj drugi Blackberry što ga imate tu sa strane, on što se ne vidi, taj je dobro. Dobro, pora. Ali kaže, šumadinac. Šumadinac rodom iz Kikinde. Da. A poreklom iz Dalmacije. To je najbolja kombinacija. Ali ajde, izvinite. I hoću da kažem, znači, da jednostavno nemojte te ljude dirati, ostavite ih na miru. Mislim, pustite ih neka slobodno govore svoje mišljenje, jer normalno i pametnoj vlasti je neophodno da imaju informaciju šta se dešava u društvu. Jer vi sa ovakvim državnim aparatom koji je užasan, očajan, bedan, plus pod kontrolom okupatora, ti nikad ne možeš da dobiješ informaciju sa terena šta je dobro, a šta je loše, jel da? Onda ti se javljaju građani koji ti pokušavaju da ti dojave, ej, grešiš na tome, tome i tome, nemoj to da radiš, razumete? Treća opcija je da ti se obratiš NVO. Kako ćeš da se obratiš NVO kad se one manje više finansiraju iz inostranstva? Ili se finansiraju iz budžeta po nalogu iz inostranstva? Tako da ti u stvari na informacije koje stižu od NVO ti ne možeš da računaš. Znači, a iz druge strane trebaš se zapitaš, pa kako ja nemam građansko društvo u zemlji, razumete,
kako ja nemam građansko društvo u zemlji, nego moram da ga imam tako što ga finansiraju stranci. Zašto to stranci rade? Ja sam bio slobodan da pre dva mjeseca predložim da se u Srbiji donese zakon o stranim agentima, jer jednostavno to bi dovelo do čišćenja naše političke scene. Ja vam garantujem da mi više ne bi morali da pričamo, pa to ti je lažna opozicija, pa on se zavetuje, pa nakon toga pređe, pa ovaj se kune, pa nakon toga izneveri, razumete, mislim, pa onaj se isto tako kune, pa onda pretrči. Znači, sve su to sistemske stvari koje se oni igraju sa nama. Znači, nama treba čista scena, čista scena u kući, tako kad neko kaže to i to, znači to ima nekog osnova. Ovako ti više ne znaš da li on to rekao zato što on to misli, ili je to preneo kao neki trbuhozborac neke kompanije ili vlade ili agencije iz inostranstva zato što mu je ona dala pare i platila mu da to radi. E sad, to je jasno, to razumijem. Zamislite sada zaista to što ste rekli da se taj zakon sprovede, pa Vučić ne bi postoje na političkoj sceni. Jer njemu, baš ti koji se finansiraju sa zapada, isto iz... Taj zakon bi počistio našu političku scenu i građansku scenu, ona bi bila čista kao ovaj sto i onda bi mogli rekli, ajmo sada da izgradimo novu političko okruženje i nove političke odnose. Jer nama treba zdrav odnos. Razumete, ja hoću da budem arhitekta, ja jedva čekam da se vratim svom poslu, izvinjavam se, ali znači ja ne želim da istražujem koja stranka priča, šta ja moram kad odem na izbor, ja moram da angažujem detektivsku agenciju koja će da mi kaže, ovaj je u vezi s ovim, ovoga je platio, ovo mu je obezbedio glasove, ma ne želim taj život, znači hoću ono kao što piše ono u softveru, ono što vidiš na kutiji, to se nalazi u kutiji. Ne želim da otvorim da na kutiji piše laptop, a unutra da kupim ciglu. A kod nas u principu u većini slučajeva spolja stoji Ferrari, a unutra stoji neka cigla. Eto. I otprilike to je jedna kombinacija, druga kombinacija, ako ne kupiš ovu ciglu za 1 000 000 evra, ja ću ti tu ciglu zavaliti u šofer šajbnog automobila. Sećate se tih poslovnih predloga 90. godina. Prvo i osnovno, ono što sam na svim ovim protestima ponavljao, i to ću sada reći, pa ću se vratiti na tu temu. Pozivam sve moje sunarodnike i sugrađane da batale podale. Znači, sve ono što su naučili u prošlosti, da se mi razlikujemo, ne znam, levičari, desničari, republikanci, monarhisti, anarhisti, šta već, sve, zaboravite to. To više ne može da postoji. Druga stvar, član sam Sportskog društva Partizan od 1974. godine, ali dok ne dođemo do slobode, za mene i Partizanovci i Zvezdaši su jednaki. Dobro, u Grobarskom se podcastu to znate. To je, pa šta da radim, ali znači pozivamo ih na mir dok ne dođemo do slobode. A kad dođemo do slobode, onda moramo igrati derbi pošteno. Pozdrav za braću Grobare koji gledaju u kafani trenutno i da vidimo se posle. Od 1974. član sam Sportskog društva Partizan. Svaka i čast. Ponosim se s tim. Ali ajde idemo dalje. Da. Idemo dalje. Znači, zaboravite sve podele i oprostimo jedni drugima sve osim izdaje. Znači, sve opraštamo, svi u jedan front, svi u jedan rov, znamo šta nam je neprijatelj, znamo ko nam je neprijatelj, iščistimo naše redove, moramo se obračunati sa kvislenzima među nama, to nam je jedan od predradnji. To je najveći problem. Znači, veoma jednostavno, ja ne pozivam na rat protiv kvislinga, nemojte to da radite, nemojte da ih šutate, da ga udarate sa transparentom u glavu, da ga psujete, da mu pričate izdajniče klošaru i te stvari, citiram, neću da kažem tačno gde smo to gledali, već jednostavno, kvisling ne zaslužuje da mu kažeš dobar dan. Kad vidiš kvislinga, gledaš ga, ali ga ne primećuješ, što bi Nemci rekli durchsichtig. Kvisling ne mora da bude neko kome ćeš da se pojaviš na veselju. Veselje kvislinga nije veselje čestitog čoveka. Kvislingu ne prodaješ, od kvislinga ne kupuješ. Jednostavno, kvisling čak po mom skromnom mišljenju, Bog će mi oprostiti, ne treba da bude sahranjen na groblju gde se sahranjuju čestiti ljudi. Jer ti čestiti ljudi moraju da imaju neku zaštitu, to smo mi. Prema tome, najpre izolujemo kvislinge iz naših redova, prečistimo naše redove, pomirimo se jedni sa drugima i da krenemo napred. To je po meni preduslov da bismo krenuli dalje. Oni nas namjerno svađaju, pa to što ste vi pomenuli tu priču kao unutrašnji neprijatelj, pa ovo, pa ono, to je isto tako jedna podvala koja je već apsolvirana. A po meni najveća podvala
to ubacivanje koje režim radi od 2020. maksimalno, to ubacivanje ko je kvisling, to ubacivanje ko je služba, ko radi za koga. Da, pa evo ja sam čuo, na primjer... Jer nije obeležen da radi da, za nekoga. Da, pa na primjer vi imate program koji ide online, znači nema makaza, nema konsultacije, nema ništa, ali eto, na primjer, i za vas se priča da ste služba. Tako je, a nikako da potrefe koja služba? Pa naći se neka. Pa, ne, ali nikako da potrefe. Pa oni koji vole džokiste, vi ste mikiste, a oni koji vole mikiste, vi ste džokiste. Uvek imamo dežurne ljude koji vrište na mikrofone, ko radi za koga. Imamo brata ove satanijskinje iz Amerike koja ima izložbe gde se krv proliva, gde se seku utrobe, gde deca budu prolivene. Da, mislite da to se zove umetnost. Da, e sad, brat, a ja znam da krv nije voda, naprimjer, on nema koga nije obeležio da radi za nekoga. I onda dovoljno je ljudima koji su naivni minimalno da postave pitanje i da ne daju poverenje tim nekim drugim ljudima. I to Vučić zna. On ih koristi i ja mislim da toga na koga vi mislite da on nije koristan idiot, već da je on jednostavno plaćeni oglas.